brate. Sedi tu da popijemo vino. Nemojte piši nas ove kutinjamo. Bravo, krmaču na leđi u centru, radi što najbolje znaš. Sram te bilo, fuj, perverto, jedan diraš mlade žene. Dole. Ajde, operi vilicu. Samo sirotinja baca sa terase tako vodu. Da si uzeo prezime Perezić, možda bi neko i znao za tebe ovde. Ajde, sram te bilo, pervertu, matori. Diraš mlade devojke, sram te bilo. Šta će ti žena reći kad dođeš kući pre nek što ispičkaš što je promenio raspored? Da si uzeo prezime Perezić, možda bi neko i znao za tebe. Lepo ti stoji ta pena na ustima, a? Što u zatvoru naučio, a? Ajde, ofarbani, ćelastrone jedan, pervertu jedan, smrad, jedan diraš mlade žene, sram, vidi, pena ti ide na usta. I ti bi da pipneš malo, a? Bolje da si uzeo prezime Perezić. Pena ti ide na usta, majmune. Pijani pervertu, matori. Što lepo ne izvadiš iz usta, pa opereš cirkovom četkom, nego tu foliraš sa tom četkicom. Čekaj dok te roditelji njeni uvate. Sedi brate. Sedi tu da popijemo vino. Nemojte piši nas ove kutinjamo.